Dobro jutro, deco. Budimo vas pričom Zlatka Vasića. Prestrašna priča. Mislite li da je samo vama strašna Baba Roga? E, dragi moji, kada biste samo znali kakve strahote priređuje svome mužu, ne bi vam klecala kolena niti cvokotale vilice kada je sretnete. Svi znaju da za razliku od Baba Roge koja ima rog na čelu, njen muž, deda Šilja, ima šiljak. On je potpuno isti kao Baba Rogin rog, ali njega nose samo gospoda. Strašna je to stvar. Ume toliko da prestraši da san neće dugo da se spusti na uplašene oči. I pored toga što je veoma koristan i cenjen među plašiteljima, deda Šilja prosto ne zna šta će sa šiljkom u danima kada nema posla. Ne može da ga skine i odloži u ormar među peškire, niti bar na tren da zaboravi na njega. Kada je besposlen, šiljak gleda u šta će da se zabode. Ako ga deda samo na tren skine sa oka, on se odmah zabije u vrata od kuhinje, zakači za luster ili pokupi svu tavansku paučinu. Ali ono što najviše rastužuje dedu je to što ne može da nosi šešire. Cilindar ili polucilindar, sombrero, kaubojski, lovački, pecaroški, slamnati, njemu je potpuno svejedno. Šešir mirno stoji na dedinoj glavi samo dok vetar ne zaduva, a tada počne da se okreće na šiljku glumeći da je petao vetrokaz. Znam da mislite da je lako Baba Rogi jer ona svoj rog pokrije maramom dok deda Šilja hoda beše šir. Ipak, bez obzira koliko je strašna, baba nije potpuno bez srca. Prošlog petka u malom plašilištu, kafani gdje se skupljaju strašna bića, proslavljen je deda Šiljin 296. rođendan. Poklona je bilo raznih. Od krila slepog miša, jaja sedmoglave aždaje, zuba zime pa do daha vetra severca. Ipak jedan je bio strašniji od svih. Baba Rogin poklon, šešir za rogate glave. Bio je to elegantan, visoki, špicasti, veštići šešir koji je umeo veoma vešto da sakrije i rogove i uši onoga koga nosi. Ali umjesto da bude srećan, deda Šilja je samo vrisnuo. Šta? Zar ljubičasti šešir? Ovaj šeširić je kupljen u Parizu, dragi moj. Nije se dala zbuniti Baba Roga. I sam znaš da je Pariz prestonica mode, tako da je ovaj šešir pravi modni krik i vrlo je šik. O, nisam to znao, tiho je rekao deda. Ako ti tako kažeš, draga. Bilo je potpuno jasno da će se na dedinoj glavi šepuriti ljubičasti šešir, bar do prvog uragana. Jer protiv uragana šeširi nisu imali šanse, kao što ni deda nije mogao protiv Baba Rogine volje. Zar i dalje mislite da je vaš strah od Baba Roge opravdan? Probajte da stavite na glavu ljubičasti šešir i da se pojavite u školi, a da vam kolena ne zaklecaju, a zubi ne zacvokoću. E, za to treba imati hrabrosti. Ovoga jutra budili su vas glumci Mića Milovanov i Dobrila Ilić.